Boro, pitali su me moji neki prijatelji, Boris Vučurević, poznati beogradski influencer, osnivač Tarzanije, kaže da li smo ti ja neki rod, ličimo, imamo iste kose i frizure. Da, evo ovako. Ja moram da kažem javno još jednom da si ti moj idol od malena. Idol od malena. Maco, ovo mi baš mnogo znači. Evo, hvala ti. A nije još li porasla, ima vremena. Tako, evo ovako. Uvijek sam sanjala da budem u njegovim misiji. Eto vidiš. Snovi se ispunjavaju. Maco, stani tu. Uzmi ovako peškir. To, ti proturi. Čekaj. Ovako, ispod. Ne puštajući peškir, probajte da se izvučete. Kako misliš? Pa ne znam. Kako smislite? Izvuči se, kako izvučiš kondom iz... Kako da se izvučiš? Da izvučem peškir, šta? Pa ne, znači peškirom da izađete iz tog. Ajde, izađi. Pa ne može, znači ne pušta peškir, budite logika, logika neka, ajde. Ajde, uđi, ti ovde. Ajde ti. Tako, bravo, Maco. Hoću ja. Ti rukovodiš. Uđi, zategni, ajde. A kako da uđem kad nije usko, bre, dovoljno, bre. Čekaj. Dobro. Ajde, hoćeš sad ti da uđeš ili... Evo ovako. Hoćeš kod moje sisića, bre. Sram te bilo. Čekaj, kako sad? Čekaj, ajde ti ovde. Moram da spustiš dole. Nije mi jasno ništa, evo. Ovo je baš teško. Ajde ti izađi iz dole. Ajde, hoćeš ti ovde. Ajde, spusti nogu dole. Publika gleda, ne trepće. Ajde. Mnogi su mogli probaju ovo kod kuće, neki znam da imaju rješenje koje uopšte nije lako i ako vidite tutorial za rješenje... Nije to baš tako lako. Pa ne može, vidi, jedino da polomi ramena da se ti izvuče. Nije, pustio si peškir, ali okej. Okej, možete sesti, hvala ti. Nisam gledao nikad ovo, ne znam šta je ovo. Pa ne treba gledaš, treba se snađeš. Maco, hvala na požrtvovanosti.